Ajde momci živeli momci, ajde momci dečku rođendan, ajde strine, Boki, jel idemo Boki, idemo Boki. Da se stavimo ovdje pitati materija, da se ovdje kukurica i to je ovdje. Ne valja. Ovo materija, Napaš. Sine, da ga je veli sine. Slušam na televiziju, mislio sino, da ga je veli sine. Vedemo vojsku, policiju, državu, sve državu ćemo dovesti gore sine. Slušam da ga je veli sine. Sino laci ne bili ustanih ime sine. Laci sine, imaju usta sine, prodale duše, prodale utakmicu beš. Sramozno sine, kume, sramozno jebem ih usta da ih imam. Kura, te bre čoče bre, prijavit će nas burje bre, popadat ćemo burje u koji ti kurac bre, kume bre, jemaće silovaće je neko tamo u koji ti kurac bre. Kume sine. Puding je naš kakav od kokosa, doktor Erker, naš kakav je prste da paližeš, naš kakav je bela boja, naš kakav je doktor Erker, prste da paližeš. Pokajaj si pođog da je vidim sa namerom za početak novi. Tad mi njena stara majka reče, ja te molim, više ne zovi. Ne traži sine, reče majka njena, ne diraju njenu započetu sreću. Jel ona je sine, noćas isprošena, ne donosi jesen njenom proleću. Dalje, brate. Nakon ti ide refren. Bravo. Hoće se zvati Blažen među ženama. Blažen među ženama. Jedini pravi muškarac. Kad se priča se moraš stop kraj, ništa. To kad hoćeš.